Ja pozivam ljude da prate malo šta mi pišemo na Telegram kanalu, zato što nigde drugde i nemamo izlaz s vremena na vreme u Srbin Info i s vremena na vreme na Twitteru. Inače, Narodne patrole su jedine blokirane svuda. Šta, kako da komentarišem? Ćerka firma, ćerka stranka Demohrišćanske stranke iz Nemačke je SNS. I Angela Merkel je direktno postavila Aleksandra Vučića na vlast, u smislu direktno ona je najviše pomogla finansijski. E sada, ovi zeleni su naslednici politike koju je vodila njihova prethodnica, znači Demohrišćanska stranka, i oni su došli po svoje. Došli su, prosto traže od Vučića ono što im je obećano. U ovoj situaciji mi pričamo o litijumu. I to vam je to. Kako drugačije da komentarišemo, katastrofa je, izdaja je na sve strane. Pitanje je samo koja će to žica biti u narodu koja će podići bunt protiv ovoga, iz razloga što na političkom delovanju slažem se da je potrebno i političko delovanje, uvijek je potrebno i političko i vojno krilo da bi se bilo šta uradilo, ali trenutno nema koordinacije, i ne samo da nema koordinacije, nego se izbije iz centara, bije, ruši ta koordinacija i blati se jedan po jedan čovjek, zavađaju se ljudi jedni s drugima i onda nam je zato ovako. Ovaj potez, ko je ovo pozvao? Organizacija Mir, tako? Mir s jedne strane, a Srđan ima već danima... Koji Srđan? Žulić? Da. Ma dobro, ja sam čuo juče da će se nešto danas desiti ovde. Znači, ne radi se tako ta kampanja. S druge strane, ako se ad hoc deluje i mora se deluje dan za dan, opet se deluje drugačije. Mislim, bojim se da je pokazivanje slabosti da se ovde pojavi 150 ljudi, i zato mi iz Narodnih patrola javno nismo podržali, nismo došli, na kraju krajeva sinoć smo i čuli za ovo, ali opet kažem, svaka čast svakome ko pokuša nešto, ali mislim da više nije vreme za to da kažemo svaka čast, jer nije to dovoljno. Da bismo nešto bolje, da je ovde došlo 50 ljudi i da smo poskidali sve ove nemačke zastave, zastave Europske unije, i pobacali ih tamo. Mislim, ako ćemo pričamo o skeču, jer ovo danas je skeč, ako ćemo pričamo o skupu, sramota je da ne dođe 1000 ljudi. A da bi došlo 1000 ljudi, treba nam više vremena da bi stremili kampanju. Nemamo mi N1, razumete? Nemamo mi N1 kao što imaju ovi levičari, pa da onda imamo milionski auditorijum. Srbin Info dok ima milionski auditorijum, mi smo dan za dan izvodili po desetine hiljada ljudi, ali onda su cenzurisali Srbin Info, uhapsili tebe Dejane, uhapsili mene, uhapsili 30 i nešto momaka, pohapsili iz Narodnih patrola. Mislim, ja pričam neki ljudi koji su nosili stub protesta i bunta na ulici, koji jesmo uradili nešto, u smislu sprečili smo policijski čas i tako dalje. Sada su mnogo opasnije vremena. Sada treba da treba svi da se pojavimo u punom sjaju i da ne dozvolimo podele i zbog Srbije na kraju krajeva. Ako krene se kopa litijum, 2 miliona ljudi će otići odavde za 10 godina. A svima je jasno šta radi sistem. Evo, ja bi policiji poslao poruku. Mislim, evo, a kako komentarišete? Vi ste nas hapsili. Vi ste na mene repetirali nekoliko puta oružje. Na moje prijatelje ste repetirali oružje. Tukli ste nas. A vaši kolegu ubija albanski terorista. Vaše kolegu upucava mudžahedin. I vi se... Znate zašto to sve to radi? Evo, u Mladenovcu postoji. Opet je vezano za Mladenovac ovaj slučaj. U Mladenovcu postoji jedna ulica gde živi 1400 muslimana i to nije sporno što oni žive. Ali oni su zagrizni debelo u ekabizam i to se finansira iz nekih centara iz Saudijske Arabije. I to je samo jedan od centara. Vi se ne bavite tim jer se bavite narodnim patrolom. Jer meni ispod kuće svaki dan stoje vozila, prisluškuju i tako dalje. Znači, vi kad bi se bavili njima kao što se bavite nama, ne bi imali ove situacije. Znači, bojim se da bezbednostni sistem ovde služi prvenstveno da bi se čuvao režim Aleksandra Vučića, a ne da bi se bilo šta uradilo dobro za ovaj narod. Tako da, ako je potrebna vaša krv, evo, pustit će vam i krv. Šta drugo da vam kažem? Ali u svakom slučaju... Ne piše se dobro. A kako komentarišiš da je prva akcija policije vezana sa Loznicom oko hapšenja, gde su počeli da razoružavaju narod, da kao gledaju ko ima oružje u tom kraju, ko nema? Pa to se dešavalo i na manjem... da li je možda tu neka vrsta, zašto baš u Loznici da razoružuju? Zato što se to dešavalo i u Rakiti, ako se sjećate, za mnogo manje bitnu stvar, ozbiljno bitnu stvar, ali mnogo manje u odnosu na koji će se haos napraviti sa litijom iskopavanjem. Pričamo uceljavanje reke u Rakiti, gde smo mi također bili i borili se. Tamo su razoružali narod, ako se sjećate, u jednom trenutku. Prosto, to je ono što se radi. Kada vam okupator dođe, on vam
zapravo oduzme sredstava da se branite, da se borite, na kraju vam oduzme dostojanstvo, oduzme vam imovinu i na kraju vam oduzme dostojanstvo. I četvrto, što pokušava da vam uzme dušu. E, ja se nekako nadam da će Srbi bar zadržati dušu. Znate, ne znam kako drugačije da vam kažem. Opet sa druge strane, evo, ovo je jedna kritika upućena na ljudima iz Loznice. Oprostite, molim vas, ja sam bio tamo sada, ali nisam video da je jedan grafit ispisan, a kamoli polupan izlog Rio Tinta u centru Loznice. Izvinite, ja nisam uvek za takav odgovor, ali ako oni vama rade tako agresivno, ako vas hapse, ako vas biju, ako vam uništavaju kuće, pa nemojte be više. Mislim, šta čekate Damljana da dođe iz Beograda i druge momke? Mislim, stvarno nema smisla. Mora da se podnese žrtva ako hoćete da budete nosioci borbe, znate? A vreme je da se pojavi što više nosioca borbe. Miša, hvala te. Miša. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.